Dobro veče, poštovani gledalci. Pred nama je objektiv i objektivno sagledavanje činjeničnog stanja kada su u pitanju ono čemu sve više govorimo, nacionalne manjine, samim tim i saveti, udruženja, romski problemi, zbog čega smo mi pozvali i želimo da ugostimo predstavnike romskog udruženja Zaječar. Pre svega sa nama je i predsednik istog Miljan Rašić. On je i koordinator kada su u pitanju romska pitanja i Željana Radosavljević, član izvršnog odbora. Dobro vam veče i dobro mi došli. Dobro veče, dobro veče. Ja kažem ono o čemu se više govori, nažalost i problemi sa kojima se susrećete, mada se po onome što možemo da vidimo na terenu, bar kada je Istočna Srbija u pitanju, konkretno Zaječar, na nekim poljima i stanje popravilo. Ali s obzirom na to da je Željana kod nas Željka prvi put, a da ste vi bili dosta davno ovde u studiju, tako da bi smo mogli da predstavimo udruženje, kažemo šta se tu u njemu promenilo, možda broj članova. Pa, ajde ja na početak da još jednom kažem dobroveče vašim gledalcima i moram na početku da se prvo, da pozdravim sve svoje saradnike u udruženju, jer ja kroz priču onda i zaboravim i posle mi bude krivo. Tako da pozdrav svim našim članovima, svim mojim kolegama, to jest svim ljudima sa kojim sarađujem. Jedno veliko hvala za dosadašnji rad. Pa ovako, na teritoriji Zaječara slobodno mogu da kažem da ima malo pomaka. To je samo jedan vid rezultata naše borbe za dobrobit i za bolje sutra naših Roma. Trudimo se da kroz razne afirmativne mere vezano za školstvo, pomažemo im tu oko upisa u srednje škole, oko upisa na fakultete. Sada je do pre mesec i po dva je bile su aktualne stipendije za naše Rome, gde smo isto bezgranično uzeli učešće oko tih nekih formulara popunjavanja, lobiranja za sve te neke naše mlade Rome, za naše mlade nade. Tako da uskoro očekujemo i te neke rezultate koje treba da dobijemo zvanično, ko je prošao, ko nije. Imamo dosta toga, radimo. Svi znate da u stvari to je i globalan jedan problem vezano za Rome i za većinsko stanovništvo, a to je i zapošljavanje, to je, a slobodno mogu da kažem da je globalan problem i obrazovanje. Tako da, sad kod nas je to možda malo izraženije zato što smo Romi. Prosto i kod nas, ako se malo više ne potrudimo, gledaju nas na drugačiji način, to je ta neka diskriminacija, slobodno reći, neki vid diskriminacije. Tako da mi moramo za jednu stepenicu više da se trudimo da bi sutra dan bili na jednu granicu u normali sa većinskom stanovništvom. Ali kad kažete globalno, to se možda odnosi na sve, mi kažemo problemi koji su kod Roma. Koji su to najčešći problemi? Najčešći problemi kod naših Roma je, da krenem redom, to su znači zapošljavanje, obrazovanje, to su dva problema koji su i ekonomska situacija, naravno. Sve to jedno drugo pokreće i sve to jedno sa drugim pravi jedan veliki problem, a to je ta neka materijalna situacija kod naših Roma. Naravno, imamo probleme i sa njihovim ličnim dokumentima, znači kao što su, ne znam, zdravstvene knjižice, lične karte, gde se mi trudimo da sa praksisom iz Novog Sada, gde oni šaljamo zahteve, pa oni nama to pomažu da dobiju besplatne te lične karte. Za zdravstvene knjižice se mi tu trudimo da koliko god možemo da im pomognemo. E sad, ono što je najbitnije, prosto da bi naše društvo, to je naša romska populacija, živela bolje, znači idemo redom, a to je obrazovanje. Prosto ako nismo dovoljno obrazovani, ne možemo da se zaposlimo i ne možemo da imamo adekvatno radno mesto. Pa onda to povlači i ekonomsku situaciju. Tako da je sve to povezano. Sada, ja se nadam, ponovo moram da naglasim da dobar deo zadnjih godina, pa evo i ove godine, mi i danas, i dan danas, čini mi se da nekako
smo non stop u tom nekom mestu. Ima pomaka, ali čini mi se jedan korak napred, a dva nazad. Tako da je tu problem. Ali ste rekli, dva puta ste rekli, ima malo pomaka. Ima malo. Ste rekli koji su problemi. Gde su onda ti pomaci? Pomaci su vezano za Rome što mi sada imamo za njih 5 godina, pa ovo je 6. Imamo, znači, te pedagoške asistente, imamo medijatore zdravlja, gde oni, znači, rade sa našom djecom od pripremne grupe pa sve do školstva, do maltene završnih razreda osnovnog obrazovanja, gde oni tu utiču na samu djecu, da je bitno da se, znači, prvenstveno završava škola, sada se, znači, naše, što je jako, jako bitno, naše Romkinje, naša ženska deca se ne udaju više sa 13 i 14 godina. Sada naša romska deca završavaju i srednje, pa fakultete, pa imamo i, koliko ja imam informacije, imamo i Rome koji su na visokom školstvu, pa čak imamo i doktore nauka. Tako da, to je jedan vid pomoći. Znači, ako smo dovoljno školovani, onda mi adekvatno konkurišemo za rad na radnom mjestu. Mada, i tu se pojavljuje problem, jer kada se naš Rom pojavi na konkurs za radno mesto, tu onda, naravno, javi se i većinsko stanovništvo, gde je to ona neka skrivena diskriminacija, gde nas večito obeležavaju kako smo mi neradni, kako smo mi prljavi, neaktivni, nedružiljubivi, krademo, moram da kažem i to. E, onda, ta neka predrasuda, prosto ne možete na osnovu nekog vizualnog izgleda da zaključite ko je kakav u životu. Prosto dajte mu priliku. Pustite ga da radi, neka se dokaže prvih mjesec, nedelju dana. Tačno ćete videti ko je kakav. Slobodno mogu i slobodno tvrdim da su naši Romi i jako pametni ljudi, i jako edukativni, i jako odgovorni na radnim mestima. Ali, Bože moj, znači, globalan jeste problem, samo što je kod nas malo više izreženiji. To ste u jednom od naših priloga i napomenuli isti taj problem, a da se meni čini da se ipak malo ta granica pomerili kad je obrazovanje u pitanju, da je svest podignuta na jedan viši nivo, da nisu baš Romi tako diskriminisani, sudeći po tome, da imate zaposlene. 0,3% je do pre jedno 6 godina bio stepen obrazovanja, sada je to preko 25%. Dakle, mapiranje je takođe nešto što je jako doprinelo, pa možemo reći, i istraživanju u kom je utvrđeno da je ta zaista svest, pogotovo kad je obrazovanje u pitanju podignuto na jedan viši nivo, pa bi da se na to osvrnemo. Najpre u prilogu, a potom i razgovor sa vama. Ne, baš dobro. Ovakvi uslovi kao što vidite, tu curi na svake strane, uvek kad pada kiša, katastrofa, zime, hladni. Snalazimo se. Ovo je samo jedna od priča meštana Avramice koji se susreću sa ovakvim ili sličnim problemima, jer preko 40% Roma živi na rubu egzistencije. Preko 600 njih je u neformalnim romskim zajednicama, pa im ovakav vid pomoći mnogo znači. Crveni krst Srbije radi na jednom velikom projektu u kome godinama unazad pruža podršku i pomoć deci iz marginalizovanih sredina i grupa, u kojima im svesredno pomaže i Crveni krst Zaječar, kome se u ovakvim akcijama svesredno pridružuje i gradska uprava, sa ciljem da se mapira problem u seoskim sredinama deci koje ne pohađaju školu, a imaju od 3 do 14 godina. Sela imaju dosta problema u nekim oblastima, na primjer u dostupnosti usluga i zdravstvene zaštite i socijalne zaštite i obrazovanja. Znamo da, na primjer, obdaništa postoje samo u Grljanu i u Velikom Izvoru, osim Zaječara. Zaječar se naravno ne računa, da druge seoske sredine nemaju nikakav oblik pružanja bilo kakve podrške razvoju dece tog uzrasta. Ali, na primjer, ono što treba reći, a to je da nismo nigde u ovim naseljima našli decu osnovnoškolskog uzrasta koja nisu uključena u školu. Informacije koje mi imamo i koje smo ovako direktno na terenu dobili jeste da su sva deca uključena. Jeste da postoje problemi, kao što je, na primjer, ovde u Avramici, jedan od osnovnih problema prevoz da se stigne do škole, jer su oni, naravno, u školi u Grljanu,
ali uglavnom moram da kažem da roditelji imaju svest o tome i da se jako trude i da zaista uključuju decu u obrazovni sistem. Gradska uprava grada Zaječara u saradnji sa Crvenim krstom je prepoznala problem naselja Avramice. Najverovatnije ćemo u narednom periodu izvršiti neke kapitalne investicije na ovom prostoru. Osnovni problemi ovog naselja, naravno, pored nepostojanja generalnog urbanističkog plana, jesu upravo nemogućnost pristupa naselju, takođe nepostojanje vodovodne mreže i kanalizacione mreže. Jedan od ključnih problema, kako su građani sami rekli, jeste i prevoz na teritoriji naselja Avramice, tako da ćemo u narednom periodu, u saradnji sa Crvenim krstom naravno, probati da rešimo one najosnovnije probleme kako bismo omogućili jedan pristojni život stanovnicima Avramice. Srećan sam što su ove porodice dobile pakete, kaže Miljan Rašić, i dodaje da se romski narod susreće sa mnogobrojnim problemima, gotovo svakodnevno. Ovde su porodice koje imaju jako, jako velike probleme što se tiče prevoza. Prevoz je jako loš na teritoriji Avramice, nemaju prodavnicu. Put od grada do Avramice u samom selu je u katastrofalnom stanju. Ulična rasveta nema. Kao što ste mogli da vidite, i njihovo stanodavstvo je, to je stambeno pitanje, je u jako lošem stanju. Potrudit ćemo se da na bilo koji način, naravno sve to ne zavisi od našeg udruženja, od Crvenog krsta, dosta toga zavisi i do lokalne samouprave, pa, a najviše i do same države, tako da ćemo morati da se svi na jedan način okrenemo problemima koje su ispred nas. Zarad ovog projekta, predstavnici Crvenog krsta obišli su decu u Avramici, Jelašnici i Malom izvoru, a planirano je da obiđu i ostale seoske sredine do kraja februara, kako bi definisali problem i pružili pomoć, pre svih i u ovom slučaju deci. Dakle, videli smo u saradnji sa Crvenim krstom, naravno sa gradskom upravom, udruženje Roma, eto, pokrenulo je takođe jako bitan i faktor što to je priča. Ja bih samo jednu stvar da kažem. Zbog izveštavanja koje se desilo od pojedinih televizija, naravno desilo se i ispravka gde je naše udruženje malo gurnuto sa strane. Prosto moram da kažem, jer je to jedna moralna moja obaveza i jedna istina, gde je naše udruženje zapravo bilo jedno od glavnih okosnica u mapiranju. Znači, naše udruženje je jedno od glavnih inicijatora vezano i za Avramicu, naravno, pored evo, nemam adekvatniju reč da kako bih pohvalio Crveni krst. Naravno, sve ljude zaposlene u Crvenom krstu, počev od sekretara vladu, pa do sve one tamo volontere koji su, znači, uporedo sa nama išli na terene gde smo, znači, vršili mapiranje dece i došli do tih podataka koje trenutno imamo. Da, mi smo to najavljivali, ispratili, logično je, bili ste u toj priči. Naravno. I evo opet prostor, čini mi se da je prošlo pogotovo 2 godine od kako smo se videli, kada je novina bila i medijator svejedno u kojoj oblasti. Da. Zato smo i tu da kažemo šta se promenilo. Medijatori i u obrazovanju, pored zdravstva, i samim tim mapiranje koje je mnogo toga pokazalo. Avramica je samo jedan deo gde se ispituje, jel tako, koliko deci ima, da li su zapravo obrazovana, da li se školuju, kakva je svest kod roditelja. Pa svest kod roditelja je na jedan viši nivo podignuta u svakom slučaju. Svi bi oni hteli da im se deca školuju bez obzira što žive jako lošim i teškim uslovima, kao što se i znamo. Ali ima tu i mlađih roditelja koji sigurno drugačije gledaju, oprostite. Da, baš oni hoće svoju decu da školuju, međutim, prosto su ograničeni jer oni žive blizu grada, ali daleko što se tiče prevoza. Nemaju prevoz, najosnovnije da odu do vrtića, do škole, da bi deca, naravno, redovno pohađala nastavu. Time smo mi bili tamo njim u posetu, u saradnji sa Crvenim krstom na našu inicijativu, gde su oni nama stvarno izašli u susret i pomogli nam da tim higijenskim paketima njima olakšamo život. Ali da se čisto skrene pažnja da oni nemaju prevoz, da nemaju doktora, a veliki je broj ljudi koji tamo žive. Tamo ima svih nacionalnosti, Srba, Makedonaca, Roma,
ali mi nismo to gledali na taj način sad samo Romima da pomognemo, već tom stanovništvu je u Avrmicu. Znači, deci od 3 do 14 godina koja se školuju zbog loših uslova, samo smo na to hteli da skrenemo pažnju, zbog prevoza, jer nemaju, znači, doktora, nemaju... Ja bih samo da se nadovežem na Željkinu priču da mi nismo zapravo našli da ni jedno dete, bez obzira da li je dete romskog stanovništva ili većinskog stanovništva, ne pohađa školu, što je jako bitno, bez obzira na sve te loše uslove i oko prevoza i oko loše infrastrukture, putevi su katastrofalni, nema rasveta, nemaju ništa prosto, i osim volje da se školuju i za napretkom. Znači, nijedno dete nije isključeno iz obrazovni sistem, sva deca pohađaju obrazovni sistem, trude se koliko god mogu da idu u vrtiće i u pripremne ustanove, da se sve to lepo odvija, bez obzira na sve te njihove probleme. Prosto volja je najbitnija kod njih. Ali pretpostavljam da ste obilazili druga sela, da nije samo Avramica u pitanju. Kakvi su sad, nismo tad bili samo u Avramici, kakve su uopšte brojke na nivou svih sela koje ste pokrili? Ste rekli da ćete pokriti sva sela u opštini Zajče. Obišli smo i Koprivnicu i Mali Izvor. Ja iskreno sad neću napamet, ali mislim da imamo još jedno selo u pitanju, pa koliko ja znam, pripremljeno je 50-ak paketa. Od toga je samo podeljeno... 19 paketa smo ukupno podelili. Ostalo ćemo podeliti u još tim ostalim selima. Pa iskreno, znači stvarno nismo naišli da dete nijedno... Znači i onim selima gde je prevoz ili tako ili neki drugi problemi nisu razlog. Dakle, deca se školuju. Deca se školuju, najnormalnije pohađaju svoje nastave, odlaze redovno, čak su i dobri učenici. Da, videli smo tom prilikom jednog dečaka koji je bio sa prosvetnim radnikom iz škole izgrljena. Ali ima li tu dece koje se malo skrivaju, sklanjaju? Kakva je ta svest kod romske dece? To me sad interesuje. Nije želeo, recimo, da pokaže to što zna konkretno da peva, osim ispred svoje kuće. Ja bih samo da skrenem pažnju na decu koja su nevezano sada za tog klinca, da kažem. Mi imamo deca koja su jako talentovana, ali prosto je to ta neka bojaz, strah. Zbog čega? Zbog te neke pozitivne ili ti skrivene, ne znam ja kako da je obeležim, te neke diskriminacije. Plaše se naša deca kako će da ih prihvati društvo. Plaše se nekog sputavanja. Veliki je problem kada naše dete, na primjer, hajde sad da se vratim korak unazad, kada naša deca nisu lepo obučena. Prosto nije materijalna situacija takva kakva jeste u državi, u Srbiji. To ima zastupljeno među svima. Da, znači, gde, a pogotovo kad se naše dete romsko ne obuče lepo zbog problema sa kojim se porodica sreće svaki dan, onda tu dođe prozivki, pa vidi ga, on je Rom, pa on je prega, pa nemoj da se druži s njim. I onda automatski to dete gubi volju za borbom, gubi volju za životom, čini mi se, za svim onim što ima sva ostala normalna deca. Ali tu je bitna, jako bitna uloga. Eto onda uskaču naši pedagoški asistenti. To sam htela da kažem, pored roditelja, prosvetni radnici i vaši pedagoški asistenti. Da. Vi dobro znate kakva su njihova iskustva. Pa ja mogu da kažem da od uvođenja pedagoških asistenata to je sve svedeno na neki minimum. Prosto naši pedagoški asistenti se sada zalažu da sva deca budu punopravna i da se sa svom decom radi pona osob pod jedan te isti kriterijum. Pedagoški asistenti imaju za cilj da podignu svest kod te dece koliko je bitno da ona završe školu, koliko je bitno da budu dobri đaci, a potom i dobri ljudi. Jer ako budu dobri ljudi, bit će i dobri đaci, sutradan će imati svoje zdrave porodice, gde će preneti njima svo to neko iskustvo. Ja moram da kažem, jako je veliki pomak kad su pedagoški asistenti u pitanju.
i na teritoriji Zaječara i na teritoriji opštine Bor. To je jako dobra stvar. To, tako ste već rekli, pretpostavljam imate dobru saradnju i jako, sa kolegama iz okruženja. Jako, jako. Moram da pohvalim saradnju, znači i sa kolegama koji rade u Negotinu. Ovaj put pozdrav za kolege iz Negotina, za mrežu KRIS i za ljude u Boru koji jako lepo rade sa Romima, ali znači moramo svi zajedno. To su isto udruženje. Udruženje, da. U tim vašim udruženjima postoje, pretpostavljam, sekcije, postoje sastanci, neke aktivnosti koje vi imate, kojima takođe možete da doprinesete da vaši članovi, pretpostavljam, roditelji mogu da utiču i na decu. Željka. Pa mi trenutno nemamo kancelariju za tako nešto. Da, to je jako važno da se napomene. Da, da bi se tako nešto i odradilo, da kažem, jer nas bukvalno što svi znaju sreću na ulicama, pa ja ovo može, ovo može ono. Mi nemamo kancelariju, znači do nas je teško i da dođu ljudi, da uopšte za najosnovniju komunikaciju i saradnju, da bi mi njima na najminimalniji način. Da, pomogli. A inače imate, koliko ja znam, aktivnosti? Pa imamo. Naše aktivnosti su jako, jako velike. Mi konstantno smo u nekom kontaktu sa našim članovima. Bukvalno smo skoro svaki dan na terenu sa njima. To su svakodnevne aktivnosti. Kroz odlaske do opštine gde im pomažemo oko izvoda, oko popunjavanja nekih papirologija, onda oko odlaska do službe za socijalnu zaštitu, odlaska do birova. Trudimo se da svakog dana budemo među njima. Jeste, ja, lepo Željka kaže, naše udruženje se bori i dan danas sa tim problemom koji je zvat kancelarija, prostorije. Znači, ja ne znam koliko puta sam više apelovao na gradsku vlast, ako može da nam izađe u susret i pomogne nam da prosto imamo svoje prostorije. Jako je ružno da te neko vuče na ulici za rukav gde ti ne može, gde traži svoja prava. Naravno, jako je bitno da oni pružalac ili potražilac pomoći osjeća sebe sigurnim, da on može da dođe da sedne sa tobom, da popriča, da iznese svoje probleme. Ovako stvarno nas ljudi vuču na ulice i to je jako rušno. Kako vi saradnju imate sa lokalnim rukovodstvom koje smo videli i onog puta u Avramici? Ja moram da kažem da imamo korektnu saradnju. Znači, nije ekstra i nije perfektna, ali je solidna. Znači, na neki normalan nivo. Ali, ponovo napominjam, da bi imali zdravo romsko društvo ili zdrav romski narod, prosto to nije problem našeg udruženja. Naše udruženje je nemoćno, mi smo nevladin sektor, mi smo neprofitno udruženje. Prosto ako nama ne pomogne neko i ne sagleda situaciju, mi ne možemo dalje da delujemo. Naše delovanje je vezano kroz gradsku upravu, kroz državu, kroz donatore. Prosto, da bi se rešio jedan problem zvan problematika Roma, onda je to globalan problem. Problem i za državu samu i za lokalnu samoupravu. Prosto moramo svi zajedno da se uključimo i u rešavanje svakojakih problema, svakodnevnih problema. Videli smo gradsku upravu, predstavnike iste, ne samo u selu koje smo spomenuli više puta. Pretpostavljam da ćete sa njima nastaviti saradnju kao i sa državom. Zorana Mihajlović je takođe nedavno izjavila kakav položaj imati, zapravo koliko će se pomagati Romima. Da, tako je. Naš nacionalni savet ima jako dobru saradnju i sa tim vladinim institucijama. Mi smo, slobodno mogu reći, jedna od glavnih okosnica oko otvaranja 23 i 24 poglavlja pridruživanju kao Evropskoj uniji. Tako da se nadam da će biti kroz sve te aktivnosti jako lepe saradnje. Zaposlenost u društvenoj emancipaciji samim tim Roma, jako bitni, dok smo tu stigli.
Zapošljenost, pa mi imamo, ja slobodno mogu da kažem da imamo u Zaječaru jedan vid pomaka, ali neka to nekom drugom prilikom. Dobro, možemo samo reći da je već vidljivo, znamo da ih ima i u Ministarstvu unutrašnjih poslova, čak i tako? Ima, znači kroz Ministarstvo za bezbednost i udruženja sprovode akciju ili ti projekat gde treba da se uključe izvestan broj naših Roma u sektoru bezbednosti. Nedavno su imali i tu neku obuku za ulazak u sam proces u Sremskoj Kamenici. Prethodno su i svi ti ljudi bili na još jednoj obuci, gde se nadamo da će isto i tu biti pomaka. To je jedan vid na koji ćemo, naravno, da utičemo. Naravno, mi dan danas nemamo ni jednog našeg Roma zaposlenog u sudstvu, nemamo ni jednog u svim tim nekim javnim institucijama. Ja moram da kažem da se sve lokalne samouprave ili ti uopšte država, mada ajde ja pričam sad za naš lokal, se hvala kako jesu Romi zaposleni, pa ja bih pitao gde? Osim u komunalnoj instituciji nigde. Znači, to nije za pohvalu. To je za jednu drugu priču. Dobro. Situacija sa zdravstvom, imate medijatora i tamo? Da. Da, Boginja, ona je zadužena za dom zdravlja, koju je ovom priliku mogu da kažem da je i pozdravljam. I da ona dosta nama isto u udruženju pomaže. Ljudima kojima je potrebna ta pomoć mogu da je nađu u domu zdravlja. Na koji način ona pomaže vam? Pa, što se tiče zdravstvenih knjižica, ona i obilazi bebe, znači koje se rode, ona ima svoju evidenciju i opet za bilo koju pomoć ona može da se obrati i nama kao i mi njoj. Ja moram samo da pohvalim njeno delovanje, jer od kako je ona krenula sa radom vezano za problematiku Roma sa njenog stanovišta i sa njenog pogleda, sada naši Romi, povećana je svest od odlaska kod lekara. Znači, naši sada Romi odlaze kod lekare, redovno se vakcinišu, što je bilo jako teško na povesti ih kod lekara. Sada naši Romi odlaze redovno kod lekara, pa mogu da kažem da skoro svi imaju zdravstvene knjižice, tako da ima dosta dobro pomaka. E, sad ste upravo kazali na ono što sam htela da saznam, šta se sve promenilo od kad ste poslednji put bili ovde u studiju. Njen početak je bio otprilike karakterističan za vaše gostovanje ovde. Dakle, tu ima pomaka. Vi ste dotekli inkluziju Romkinje i Roma u sektoru bezbednosti, tako se zvao projekat o kome ste govorili, a pretpostavljam da postoji još neki projekti kojima se vi bavite. Pa trenutno ne. Trenutno postoje, ali zbog adekvatnosti projekta i zbog donatora koji finansira sa taj projekat, mi ne možemo trenutno o njemu da pričamo dok ne dobijemo zeleno svetlo od strane njih. A jako je dobar i jako velikih uspeha ima. Tako da ćemo nekom drugom prilikom o tome. Projekat povezivanje? Projekat povezivanje, pa trudimo se i tu. Znači, radimo, trudimo se, pa vidit ćemo, ne znam šta vam kažem. Hajde da to stavimo isto za nekom drugom priliku. Dobro. Legalizacija izgradnje romskih naselja i kuća. E, ovako, to je jako lepa tema. Nedavno smo, prosto moram da kažem, da naše društvo, konkretno smo na nekim seminarima, retko kad smo, pogotovo ja i tu još... Bili ste juče. I juče, između ostalog, juče smo došli iz Niša, gde se stvarno trudimo da se na svaki način edukujemo. Prosto, ako nismo dovoljno edukovani, ne možemo da budemo dobri lideri u svom poslu. Projekat, sad dajde projekat, to je više nacrt zakona za legalizaciju neformalnih i formalnih romskih naselja, pojedinih kuća, stambenih kompleksa. To radi Skrug Liga Roma, gde to je stalna konferencija udruženja gradova, gde u saradnji sa vladinim institucijama pišu zakon kako da se na najlakši način izvrši ta neka legalizacija romskih naselja i kuća. Postoji jako lepa organizacija, EH organizacija koja
finansira sve te neke dogradnje, gde smo bili mi na seminaru pre jedno dve nedelje možda, gde nam je predočeno šta zapravo trebamo da, da i ka, kako, ka čemu treba ciljati. Znači, oni financiraju dogradnju, znači, krova, ako je dogradnju mokrog čvora, i baš imaju velike uspehe. Naravno, ja moram da napomenem da na teritoriji Zaječara, prosto ne znam da li je dobro ili loše, ali mi nemamo romsko nasilje. Naši Romi su integrisani u društvo i nemamo, ali zato imamo pojedinačne slučajeve koji su jako loši, pa ćemo, naravno, ponovo sve to ipak svodi i na samu lokalnu samoupravu, tako da vidjet ćemo da zajedno sa lokalnom samoupravom dovedemo i tu organizaciju, da oni sagledaju situaciju koja je trenutno kod nas i da vidimo šta možemo i na tom polju da uradimo za naše Rome. Takođe, jako bitno, pogotovo povezano sa strategijom, kao što ste rekli, tu važan vaš deo je produžena dekada Roma. Željka, značajno, ja verujem. Da, jeste, značajno je. Tako da, evo, možda će Miljan bolje o tom ipak da kaže za dekadu Roma, koja je u nacrtu, pa, da... Dekada Roma je trenutno u nacrtu, znači piše se strategija za Rome i trenutno je to u fazi usvajanja. Prosto je bitno da se ta dekada produži, jer ima još dosta toga da se odradi za Rome. I ja mogu slobodno, ajde, neka moja slobodna procena je da će u narednih možda mesec dana, možda i kraće, biti zvanično i to objavljeno da je produžena dekada Roma. Eto, mi smo to malo predohitrili, znamo u principu šta će biti. Pa, evo jedno zajedničko pitanje. Malo smo dotakli zdravstvo, školstvo, dakle ono sve što je bitno, što je najviše mučilo vas, čini mi se, u proteklim decenijama. Možemo da konstatujemo, ili da mi vi kažete, koliko je zapravo poboljšan status Roma? Pa, ako smem, mislim da mi je najlakše u procentima, da to kažem, pa od 100% problema koji se tište, znači koji tište naše Rome, pa možda 40%. Znači, ima još dosta toga da se radi, još dosta toga. Znači, ovde se već nameće pitanje koji su vam planovi? Naši planovi su... Šta još da uradite, da promenite? Pa, osim da se trudimo da, znači, u svim institucijama imamo našeg predstavnika, znači, našeg Roma, gde će slobodno moći naš Rom kada ode sa problemom da se obrati na našem romskom jeziku, gde će da se osjeća kao u svom, na svome. Znači, jako je bitno da imamo u svim institucijama zapošljene ljude, da malo još, ne da malo, nego da još podignemo svest o obrazovanju, a samim tim kada se poveća obrazovanje, tu je i ekonomska situacija bolja, tako da ćemo trudit ćemo se da mi, naravno, sad se bliži nova godina, trudit ćemo se da i zatražimo pomoć od lokalne samouprave oko paketića, da imamo dosta aktivnosti, trudimo se. Ili ima puno dece koji će biti dodeljeni paketići? Ima. Naravno. Ima oko 200 i nešto dete. Još je bitno možda da kažemo ekonomski skrug, Liga Roma? Ja iskreno, mi jesmo na jedan način njihovi članovi, ali njihovo delovanje je svestrano, oni se bave ozbiljno svom problematikom koja je vezana za Rome, oni su na skoro svim poljima. Jedan od glavnih problema je i inicijativa njihova za legalizaciju romskih naselja. Dobro. Možda je još bitno vama nešto što biste želeli da istaknete o bilo kojoj zajednici, organizaciji sa kojom sarađujete u gradu? Hoći ti? Pa ne. Crveni krst, jako velika organizacija, slobodno mogu da kažem. A pored njih? Pa ajde, moramo da pomenemo. Znam koliko su važni. Moramo da spomenemo i gradsku vlast, prosto brez njih nema ništa. Naravno, još više toga treba da se radi oko te neke najbolje saradnje sa nama,